Dobar je bio.
je bio onako previše uplašen, ali nastavio dalje da radi. Tako da vam čestitam. Ovi što su polagali za plavi pojas, korak na mreću. Plavi pojas je već ozbiljan pojas. Tako ste vi radili. Vi ste nas položili za plavi pojas, ja čestitam. Međutim, po meni danas na ovoj grupi najbolji na polaganju, od svih najbolje je pokazao Dušan Robić. Bio je samouveren, dobar je stav, dobro kretanje, opet puka je bio odličan. Stav je bio jako odličan, precizno je radio tehniku. Nedostatak je taj što je previše gledao publiku. Ne znam zbog koga, ali previše gledao publiku i kad god je pogledao publiku, sve će tehnike loše igrati. Ja vam čestitam. Dobro, je lako, znači sutra trening normalno, redovan trening. Do kraja juna radimo redovno, ko ide na godišnji odmor, ok, ko ne, znači tu smo radili redovno trening. U ponedjeljak ćemo vidjeti, ako ga bude malo, onda ćemo spojiti dve grupe, se razumijeli? Da. Ima li neko da pita nešto? Nema. Prsta minu! Nemoj da odete sad kad završimo, ostaće tu da se sviktamo, znači me? Da. Prsta minu! Minu! Polaganje završimo! Da! Da! Ajmo ovdje, sve izgledajte!